Međunarodni dan života obeležava se već više od 20 godina u februaru sa ciljem da ukaže na značaj svakog ljudskog života. Svaka osoba na život i njegove vrednosti gleda drugačije, a mi smo pitali sugrađane koji je smisao života i zbog čega zapravo vredi živeti. Zbog svega, pa zbog pića, zbog hrane, to je što je najbitnije. Smisao života je ljubav, porodica, prijatelji, uspeh. Da ostvarimo sve ono što želimo. Život i porodica. Samo deca. Ja sam sad i baka, imam unučicu i samo deca i ulaganje u decu. Smisao života je da se ima zdrava porodica i da svi budu zdravi. I jedna važna stvar je zdravlje da služi čovjek. Evo, to je to. Bez zdravlja nema ništa. Je svima srećan praznik. Na Međunarodni dan života treba razmisliti o načinu na koji provodimo isti, te možda doneti i neke nove odluke. A jedna od onih koju vam predlažemo jeste da se odlučite na dobrovoljno davalaštvo krvi, jer ćete time sasvim sigurno pomoći nekome da uživa u životu, a ujedno uraditi nešto dobro i za sebe. Krv može da da samo potpuno zdrava osoba. Znači, to je jedan od načina da potpuno proveri svoje zdravlje. Drugo, pa i fizički, znači obnavljaju se trombociti, podstiče se rad koštane srži. Treće i možda po meni najvažnije je to jedan psihički izuzetno prijatan osjećaj znati da si nekome pomogao, da si nekome možda spasao život. Svaki dan života je specijalan i vredan. Zato ulepšajte ne samo dan sebi i drugima, već i život. Jedna jedinica krvi može spasiti i tri života.